Zdravo svima, ja sam Dule i danas ću vam pokažem kako pravim thumbnail za klip. Tako da, pre nego što krenemo, samo da kažem da sam se sa Gimpa vratio na Photoshop. Zašto sam se vratio? Zato što sam shvatio nakon nekoliko nedelja rada u Gimpu da neke stvari mi nisu na dohvat ruke. Tako da, nakon nekoliko nedelja iznervirao sam se i rekao sam sebi, Dule, ti više nećeš raditi u Gimpu, znači samo Photoshop i kraj priče. Ovdje, kao što možete vidjeti, u ovom folderu imamo 4 screenshota. 3 screenshota su iz nekih igrica, dok jedan screenshot iz nekog klipa, u stvari ne, serem. Ovo je znači slika, da, nije iz nekog klipa, ovo je slika, znači slikao sam sebe čisto da bi imao kao sliku za ovaj klip, jeli? Što ćemo da radimo, inače radit ćemo prvo na ovoj fotografiji. Nije u stvari screenshot, ove 3 sličice su screenshot. Ovo je znači napravljena fotografija, znači nije iz klipa izvlačena slika, da tako kažem. Inače koristim Photoshop CC 2018. Sada što ćemo da radimo na ovoj slici? Znači, zamislite recimo da ste nešto snimali, da ste snimali samo sebe, kako pričate ono ispred kamere. Ili recimo da ste radili Q&A i hoćete da ubacite jeli samo sebe, nećete da ubacite ono naslov Q&A. Šta bi ja otprilike uradio, sada ću da vam kažem. Znači, pozadinu bi blurovao zato što mi se ne sviđa pozadina. I sebe bi malo stavio svetliji da budem, zato što ovako nekako nije mi to mnogo tamno izgledam na ovoj slici. Tako da, znači, kosu ćemo da popravimo, ramena, ovo ćemo znači da ostavimo, pošto mi ovo delo je ok. Ali prvo što ćemo da uradimo jeste da izdvojimo ovdje mene, znači iz ove fotografije, da bi mi bilo posle lakše da manipulišem ovom fotografijom. E sada, ovdje ćemo da uzmemo pen tool. Zašto više ne koristim ovo? Zato što shvatio sam da mi je mnogo lakše ovo i mogu u sred, ono, da tako kažem, ovog odabira ovdje, ivica, da mogu da odzumiram i zoomiram i vidim dokle sam stigao i koliko još imam da radim, ili recimo ako me smori da prekinem. Mislim, mogu i ovdje da prekinem, ali neki put se iznerviram kada koristim, kako se zove, polygonal lasso tool, kako se već ovo kaže. Znači, neki put me to iznervira, pa uradim dvoklik i kada dođem recimo od ovdje, samo mi se slika osjeća na pola i to mi jako nervira. Tako da od sada koristim, znači, pen tool. Mislim, od skorije sam počeo da koristim ovu alatku i sviđa mi se dosta. Znači, jako dobra alatka. Posle na kraju vas pita koji hoćete radijus, mislim koliko piksela radijus da bude. I to mi se jako sviđa. Tako da, sada ćemo da obiđemo, znači, oko Duleta. Evo smo ovdje znači završili i sad idemo da napravimo selekciju. 2 piksela stavimo, ovo ništa ne diram. I napravili smo selekciju, idemo od CTRL-J, prečica da kopirate. I obično napravim 2 do 3 kopije, isti slučaj i za ovu sliku dole. Zašto? Zato što ako uzmemo ovo recimo da blurujemo, treba da imamo jednu fotografiju u rezervi. Ako slučajno nešto zezam što se tiče blura, a ono, ograničio sam koliko mogu da vratim ono unazad, dobro dođe da imamo kopiju, ono, za svaki slučaj, fotografije, jeli? Sad ovdje prvo šta ću da uradim jeste da blurujem, koristim inače Gaussian Blur, nekako mi to najviše odgovara. Dalje što radimo na ovoj fotografiji jeste da radimo sa shadowima i highlightovima. Sada nisam ovaj deo uradio baš najbolje zato što sam žurio, ali gledam u većini slučajeva da se ovo skoro pa ne vidi. Sada to možemo da sredimo sa nekim shadowom. Sad ćemo da vidimo, recimo ovako nešto. Ček da vidimo, mislim da ovako neće mnogo da se primeti. Sad samo da ne preteramo. Ok, sad ćemo da vidimo ovdje šta smo uradili. Vratimo se ovdje. Sad sam inače ustao, tako da mi nemojte zameriti. Dobro, sada nije strašno kao što je bilo malo pre. Ja se zezam sa highlightovima, ako ih ima dosta. Ima ih ovdje na faci i na ovom delu duksa, kao što možete vidjeti. Ovo nije loše, ali ton ćemo, pa morat ćemo da povećamo. Ili da ostavimo ovako, a ovo da smanjimo, ne baš mnogo. Radius, pa ne baš. Ovako nije loše. Ovo ćemo da uzmemo otprilike ovako. Inače, napravio sam kopiju, tako da ćemo poslije da uporedimo
koliko smo razliku napravili u odnosu na onu sliku bez ikakvog uređivanja. Sad ćemo ovdje da vidimo. Nekako mi kosa deluje mnogo sedo. Ovdje su zajebano, baš, to se kaže. Ali dobro, nadam se da ćemo to da ispravimo. Ovako, nije loše. Gore, ovo je stvarno očajno. Znači, to bismo mogli recimo sa ovom gumicom pa da se zezamo ovako da sklanjamo, ali nemam vremena. Znači, može sve ovo polako da se skloni. Samo da li sam ja to selektovao što hoću da sklanjem? Ne, nisam. Tako da svakako ćemo da selektujemo. Da, selektovali smo i polako možemo da sklanjamo. Vidite koliko je sada bolje. Sada nije baš ovo profit, da tako kažem, što ja radim ovo amaterski je, da se ne lažemo. Ali, opet će biti čak i bolje ovako kada uzmemo sa gumicom i izbrišemo, nego onako da radimo. Onako je stvarno da ostane očajno. Sada ja ne mogu baš dobro da vidim šta radim, zato što mi svetlost direktno bije u oči i to me jako nervira. Ali, je li ono šta da se radi? Dobro, ovo je ok. Tako da, sada mi ono deluje malo bolje. I sada da sam uzeo i slikao se recimo gdje je negdje jednobojna pozadina, mnogo bi fotografija bila bolja, znači izdvajanje rendera bi bilo mnogo bolje i ove dlačice ko sebi bi mi se lepo vidjeli, slika bi mnogo lepše izgledala, ali pošto sam se slikao ovako gdje je pozadina, vidite sami kakva jeste, tako je kako šta da radimo. E sada ovdje možda ću da se zezam sa osvjetljenjem i kontrastom, da vidimo ovdje, samo da ne preteram, poslije ćemo sharpness da uzmemo. Sada možda bi saturation mogli malo da smanjimo, zato što je ovo pretjerano, vidite, ovako nije loše, sviđa mi se. Sada bubuljice, šta je ovo majkom, ovo mi nešto izašlo, nemam pojma od čega je, brate. Dalje šta koristim, koristim healing brush tool. Healing brush tool je ok, aha, alt i klik, ok, znači moramo negdje selektujemo. Ok, znači to ćemo sve da sredimo, sviđa mi se ovo, znači ova latkica. Ovo neki put koristim, neki put ne koristim. Tako da jako, jako korisna latkica. Poslije ćemo da uporedimo koliko imam bubuljica skinutih u odnosu na onu prvu sliku. Tako da eto, samo nemojte baš na svakom delu da ne izgleda kao da ste radili ono copy-paste. Malo će izgledati glupo, jeli? Tako da ovo ćemo isto da sredimo. E, evo smo ovdje, kao što možete da vidite, sklonili smo neke bubuljice, koliko smo sklonili, sada ćemo da vidimo. Vidite ovdje koliko je bilo ovih bubuljica, dobro, male su bubuljice, nisu mnogo velike, ali ipak sam uspeo da sklonim, vidite ovdje isto, kako je ovdje čisto, brate, dosta vidi, odnosno na ovo, zanimljivo. Ovdje izgleda, kada imam vrati 50 godina, pogledaj, ovdje mi se sjeda kosa dosta. Tako da, to ću možda fiksovati, možda neću, vidjet ću. Brat, izgleda kao da mi sjeda kosa, u stvari nije, brate, pogledaj ovdje. Znači, nije, brate. Nije, brate, baš tako. E sada, uzet ćemo Vibrance, to vam je kad hoćete nešto da naglasite. I saturation, da li da bude dosta isprana boja. Nekako mi ovako deluje moćnije, ovako, ano i tu i tamo, sranje, da se ne lažemo. Ovdje. Ovako mi deluje dosta dobro. Ovako, brate, kada se izgorao na suncu, ono, ne. Ne može, to ne ide, brate, ono. Okej, pa ćemo ponovo da se vratimo ovdje adjustments i shadows and highlights. I ovdje ćemo da uzmemo, opet sam, osam sad usjedao si, okej, evo. Ovako nije loše, sviđa mi se. Sada ćemo isto sa highlightovima malo da se zezamo, samo da ne preteramo. Ovako mi se sviđa, mada ja ne ulažem baš sad toliko truda koliko bi trebalo, ali dobro, jeleno bože moj. Okej, mi ovako deluje, ovo me nervira malo. Okej, mislim da će sada biti dobro, samo da ne pretjeramo sa nekim stvarima, da to poslije ne bude očajno što se tiče ovoga, znači što sam skidao ove dlake sa glave, znači nekako bi čudno glava izgleda, recimo da sam imao jednu bojnu pozadinu, to bi bilo dosta bolje. Vidite, sve mi se vidi, brate, ovdje na duksu, vidite ovo malo prašina što mi pala na duksu i ovo ne znam od čega mi je, brate, vidite, znači sve se vidi, brate, meni nije ono baš neki ono ekstra monitor, da ne kažem ono da je sranje, ali nije daleko od toga.
Ali ovo se, brate, vidite kako. Samo da ne zasrem. Znači, ovo je na granici da ga upropastim. A i na granici da bude ono lepo uređena fotografija u fotoshopu. Tako da, sad ćemo vidimo u odnosu na prošlu fotograficu, da vidimo. Znači, evo vam poređenje, pa vi vidite. Izgleda kao iz The Witcher 3. Čik, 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 čik. Ja, vrati. Sharpness ćemo da uzmemo. Evo, koristim Smart Sharpen. I samo da ne preteramo to, pa ide recimo 55. Neće, sine, dećeš, vraći se, bre. Znači, Smart Sharpen, da se sve to lepo... U kako me ovo nervira, jebate. Ovo moramo... Čekaj, da uzmemo ovako, brate, kako sam posedio, čekaj. Jao, ne, ovo izgleda previše retardirano. Ovako će. Ne vidi se. Važno je da se ne vidi. Okej. Okay. Brate, ne znam, očekaj mi uopšte. Ček. Pa trebaš... Trebali smo hardness. Da smanjimo. Da bi uzeli ovaj brđava. I, brate, pa... Si realan. Vidio. Ne, uzet ćemo da kloniramo. Ne mogu ja da se zajebavam ovako. Dobro, okej. Okay. Fiksovali smo to, brati, vidimo što imamo dlake ove sjede, brati. Kao da imam 50 godina. Makar su bubuljice ovaj otklonjene. Šta mi je ovo, neke fleke ovde. Sad ćemo to da skinemo. Ovaj, možemo koristiti i ovo isto. Ne. Šta sam uzeo? Uzeo sam healing brush tool. Healing brush tool ne možemo. Znači moramo ovako nešto. Pa... Da li je bolje? Pa jeste bolje, e sada kad bi se zezo s ovim, ono da ga očistim skroz, kao što sam ovo očistio, odnosno na ovo, nisam u potpuno s ovim kako bih ja želeo, ali dobro, ne veze. Ovde sam se zezno zato što mi je ormar iste boje kao moja koža, i ovde sam malo više prešao, ne volim da koristim ovu alatku, ali koristit ću je sada, za kratke staze, da tako kažem video. E sad što se tiče ovoga, mislim ovo je pozadine gdje ovo blurovano, ovde smanjimo saturation. I ovo ćemo lightness, da. Recimo, dobro, nećemo da mu baš ono, znati sam i šta, sa lightnessom. Tako da ovo nije loše. E sad, obično, ako pričam recimo nešto vezano za računare ili ako sklapam neku gaming konfiguraciju, jeli, obično stavim tu neko kućište, procesor, grafička kartica, bla bla bla, ako pričam u YouTube-u, nešto stavim YouTube blog, ako pričam o zaradi, jeli, ono, ubacim pare, mada ne znam da li sam ubacio pare ako sam pričao ono, ranije o YouTube zaradi. Dalje, ako je recimo Q&A, stavim ono, ili preko cijelog ono klipa Q&A, ili stavim recimo svoju sliku ovako i Q&A sa strane i napišem ono koji je Q&A po redu, i to je to uglavnom. Tako da, tako radim recimo neke klipove gde sam u većini klipa ja, znači ono, preko celog ekrana, tako kažem. Dalje, znači ovo ćemo da uklonim i sad ću vam pokažem recimo kako radim za Euro Truck Simulator 2, a na isti princip radim i ostale... Za ostale igrice, evo recimo uzet ćemo za primjer ovu fotografiju koja je urađena u fotomodu pomoću Euro Truck Simulator 2 igrice. Imate u okviru ETS2 igrice taj fotomod koji vam nudi mogućnost da napravite brže i lakše screenshotove iz igrice. Sada, da li ćete praviti screenshotove kamiona ili ćete screenshotove drugih kamiona, u zavisnosti od toga šta vi želite da postignete, jeli. Uzet ćemo pen tool i obići ćemo ovako krug kao što sam uradio malo pre ono sa svojim likom. I sada napravimo selekciju. Dobro. Kopiramo ovo i kopiramo još dva puta. Za svaki slučaj, sad što se tiče pozadine isto kopiramo dva puta. Ovdje u većini slučaja volim da uradim Gaussian Blur, više nego Lab 1, da se ne lažemo. Dobro, baš zezam se malo. E, ovdje ćemo da uzmem, ovdje sam trebao odmah u startu da uradim ovo za prozor, znači da skinem ovo. Ovaj deo ovdje gdje nema blura,
ali da pazimo da brisači ostanu. Ne znam da li vi vidite, ja barem vidim. Ovdje ćemo ovako da sklonimo, napravimo selekciju. Ok, samo ne. Napravimo selekciju, ok, i to je u suštini to. Tako da, kao što možete vidjeti, sad izgleda trenutno ovako. E sada, želeo bih da uzmem i da skinem ovaj blur, ali da mi ostane da se vidi put. Kako ćemo to da uradimo? Tako što ćemo da uzmemo i da ovaj deo gdje je blurovan da izbrišemo, a ono gdje smo malo prekopirali će da nam ostane. Možete da radite sa pen toolom, stavite radius recimo 4 ili 5 i ovo stvarno lepo da vam bude. Ja sam sada na brzinu uradio, ali vi možete tako da uradite sa tim alatom. Dalje što volim da radim jeste da se zezam sa shadowima i highlightovima. Tako što ću malo da ispitujem šta, kako, gdje i da vidim ono šta meni najviše odgovara i da nađem na kraju neku zlatnu sredinu, jeli. Ovdje ćemo, pa ne sviđa mi se baš, što se tiče boja, smanjit ćemo, nećemo da povećamo, srednjih tonova ima dosta. Ovdje na ovoj fotografiji, to jeste na screenshotu, šta priča ima čovječ. Tako da ovdje ćemo isto malo da se zezamo oko ovoga. Evo, znači završili smo i ovo. Sljedeće što volim da radim jeste da uzmem i malo da izoštrim fotografiju. Sada nećemo mnogo, malo ćemo, a i to malo će biti dosta. Sada ovdje šta bi trebao da uradim, trebao bi ovdje isto malo da skinem ovaj deo, zato što je realno gledano glupo, i ovo isto da skinem. Dobro, ovo ćemo sada da skinemo, znači pen tool, i tu ćemo stavimo znači radius 2 piksela otprilike. Prvo ćemo napravimo selekciju. To je to u suštini i sada mnogo bolje deluje. Ovdje isto trebamo da uzmemo pen tool i ovo da skinemo, zato što me ovo stvarno nervira. Mada sam trebao više da uvučem kada sam radio sa pen toolom i ovo mi nešto ne deluje baš najbolje. Tako da ovako ćemo da uradimo, ovo je sada ok. Napravimo selekciju, 2 piksela i to je to u suštini. Ne primeću se razlika, znači nisam dobro uradio. Ovdje ćemo da uradimo opet isto, kao što smo radili ovaj bre tamo. Samo tamo nismo uspjeli, a ovdje se nadam da ćemo da uspijemo. Dobro, ok, ovo smo trebali opet da uzmemo, da iskopiramo i da uzmemo crnu boju i da opet smanjimo sa 100 na 75 nekih otprilike. Ovdje, ok, dobro, nije loše. Ovo isto trebali smo malo da naglasimo ovaj brisačima, da ja bi to išao sve redom, ono kropovo i povećavo osvjetljenje i kontrast isto. Povećavi smo ili smanju u zavisnosti od toga šta želim da postignem. I tu bi trajao klip jedno 3-4 sata, ali pošto nemamo toliko vremena, jeli? Moramo to da ubrzamo. Pen tool, znači ovo će morati da sredi, ne znam kako mi je ovo uopšte promaklo. Ovo isto mora da se sredi, znači ne može ovako da bude nikako. I sada je to donekle ok. Okej, mada ovo je jako loše odrađeno, zato što ja žurim da biste vi što primali klip, jeli? Ali ne treba da žurim i ovdje isto. Znači ovo ne valja, ovo mora da se sredi, jeli? Opet pen tool, napravimo selekciju, bla bla bla, stavim onoliko piksela koliko mislim da će ono biti dobro. Meni za ovu fotografiju, jeli, ovo isto ne valja. Znači ovdje bi u suštini mi mogli ovo da uzmemo i da kopiramo i ponovo ono da vratimo, ali da stavimo da bude, jeli, ono color overlay, da bude crna boja, da smanjimo opacity na 70 ili 80%, sa 100 i to bi bilo ok. Dalje, šta možemo dalje da uradimo? Pa možemo da se zezamo sa osvjetljenjem i kontrastom. Znači ja se dosta zezam sa nekim stvarima, možda ne bi trebalo toliko da se zezam, ali volim neki put ono dosta vremena da provedem u Photoshopu. Kada uređujem neku fotografiju, i ovako uređujem klip, majku, ovdje ćemo ovako, samo nemojte, jeli ono, da preterate. Za sada nije loše, sada mogli bismo, pazite sada što bismo mogli da uradimo. Da uzmem ovaj shadow, tu ne bi bilo loše. I da stavimo ovako, otprilike, ne, nećemo ovo, uzet ćemo još jedan shadow, u pitanju je drop shadow, pa dobro, nije za sada loše. Ali opet bismo mogli da uradimo shadow i highlightove, da vidimo kako će to sada da izgleda. Znači, ovaj kamion se dosta izdvaja iz ove pozadine, što je bio moj cilj na početku.
kada sam ubacio fotografiju u Photoshop, jeli, radius je ovako ok, highlightovi, da li ih ima dosta sada, ima, što se tiče tona, nećemo da ostavimo ovako, malo ćemo da smanjimo, ali nećemo da preteramo, radius, hoću da naglasim ovaj deo ovde, zbog toga povećavam radius, adjustments, ovde, pa nema neke mnogo velike promjene u bojama, srednji tonovi, ovdje ima dosta promjena, ovo je već preterano, nećemo, uništit ćemo fotografiju, znači na nekoj granici otprilike da bude, da ne bude ono ekstremno odstupanje, sad ćemo da vidimo, vidite ove šare na gumi kako se ovo vidi, ok, mada da sam sliku u 4K to bi bilo mnogo bolje i mnogo bi bolje fotografije bila, ali pošto je u 1080p, jeli tako je kako je. Dalje šta bismo mogli da uradimo, pa mogli bismo recimo da uradimo za ovaj deo dole shadow i highlightove isto, da se zezam sa shadowima i highlightovima, ovdje ćemo isto radius da povećamo, mada ja mislim da ovdje najviše ono treba se zezam sa ovim srednjim tonom, pogledajte brate koju razliku napravio. Pa ovo i tu i tamo ne pravi nam neku razliku, što se tiče ovoga, evo ovo nam pravi razliku, ovo mi se jako sviđa. Sada možda bi ovo trebali da isključimo, ili mislim na ovu plavu boju, tamno plavu boju. Dalje šta bi trebalo da uradim jeste saturation za ovaj blur i polako da ga smanjim, ali ovdje da se vratim i shadow i highlightove da sredimo malo, vidite koja je razlika, dobro ne baš da pretramo, da vidimo šta tu nama najviše odgovara. Šta nama tu najviše odgovara? Ne baš, ne sviđa mi se ovo u potpunosti. Ovako je meni ok. I sada bi recimo ovdje stavio, šta bi uradio? Recimo stavio bi ovdje Euro Truck Simulator 2 logo. I to je u suštini to. Možda bi sebe ovdje ubacio ili ukapio, bilo bi stvarno super. Tako da u suštini to je to. Još neke stvari ima na kojima treba da se poradi. I ovo sve ostalo je ok. Naravno da sam ono, imao prikolicu, bilo bi tu mnogo više zezanja, ali uglavnom možda bi samo ubacio ono, prikolicu da se vidi jednim dijelom i to je to u suštini, napisao bi jeli, ono, title klipa šta vozimo ili nešto ako mi se ono neočekivano desilo u igrici što mi se do sada nije desilo, pa ono da privuče ljudima pažnju. Tako da to je bilo to što se tiče ovog tutoriala kako radim thumbnailove u Photoshopu, mada će naslov klipa biti kako radim thumbnailove za klip, tako da... Ovako uglavnom radim, vidjeli ste malo pre kako sam uradio, ček da vidite opet za vas koji ste premotali klip, znači vratimo se ovdje. Ovako otprilike radim thumbnailove za klip gdje se ono u većini klipa ja vidim, ili recimo ako radim Q&A, jeli, na to se isto odnosi, a ovako radim recimo za igrice kao što je Euro Truck Simulator 2, evo vidite kako izgleda kamion i sad ćemo da uzmemo pozadinu. I fali mu još ovo i to je to u suštini, kao što možete da vidite, znači ono nije loše, možda će u ovu fotografiju da stavim ono za pozadinu na računaru, pošto mi se ono sviđa ono kako sam uradio, nije nešto ono posebno, a nije ni loše, znači ok, tako da stavit ću najvjerojatnije kao pozadinu na kompu. Pišite dole ispod klipa ako vi nešto zamjerate na ovo što sam ja radio, šta bi po vama bilo bolje da sam uradio u odnosu na ovo šta sam radio, tako da eto. To je bilo to, hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se.